gospođo Panić, promocija još jednog vašeg romana, zaista interesantan naziv, Kad ljubav zakasni. Može li ljubav da zakasni i šta ćete vašim čitaocima predstaviti ovim romanom? Pa izgleda da može, pošto sam tako naslovila knjigu, ali nikad nije kasno da čovek shvati gde se nalazi i da ispravi greške. Naslov romana asocira na ljubav između muškarca i žena, u suštini je jedna zakasnila porodična ljubav. Raspad porodice usled odlaska njihove dece u inostranstvo, prolaze godine, oni se tamo prilagođavaju na prostoru gde rade i žive. Njihovi roditelji ostaju tužni, ne zato što su sami ili zbog toga što su njihovi unuci zaboravili svoje korene, čak imaju neka čudna svetska imena što njihovim precima ne odgovara i oko toga se plete priča. Tu je jedna ratna priča, pošto sam zapisala istinitu priču sa obala Drine, a to je blizu i granica sa Bosnom, tako da je upletena jedna ratna priča iz Sarajeva i sve u svemu na kraju roman ima epilog i shvate junaci moje priče da su negde pogrešili i da treba se vratiti svojim korenima i porodici, jer čovek bez porodice je izgubljen brod u burnom moru. Pretpostavljam da negde i vaš porodičan život, vaše neko shvatanje i viđenje stvari vas negde motiviše da stvarate neumorno. Čini mi se da svaka vaša knjiga ima tu neku poruku koja je vezana za ognjište, koja je vezana za tu neku porodičnu atmosferu, za tu demokratičnu sredinu, za tu neku povezanost među ljudima, je li tako? Jeste tako, zato što pamtim vremena kada su porodice bile homogene, kada su familije bile homogene, kada su se ljudi voleli, cenili i poštovali. Sad je njegovo veličanstvo novac na površini, sve druge vrednosti su zamrle. Jeste, ja sam porodična žena, majka, baka. Strašno sam volela i imala tu sreću da imam i bake i prabake, da sam mnogo toga od njih naučila jer sam bila jedno radoznalo dete i čovek shvati posle mnogo lutanja u životu i posle ipak određenog životnog iskustva i godina da je ljubav ona koja se uzima i daje porodici nešto što jednostavno rukovodi čoveka celog života i čini nas srećnim. I na kraju, šta spremate za sledeću promociju? Vi neumorno stvarate, to je činjenica. Šta nas čeka u neko skorije vreme? Ja sam paralelno pišući ovu knjigu napisala i jednu dramu, Kota 305, ako sam je naslovila, a to je granični kamen na granici sa Bugarskom, na mestu odakle su ljudi najviše bežali preko granice, i to je jedna surova priča o tom vremenu, o ljudima iz tog perioda. Nadam se da sam uspela kao pisac, a ako sam je napisala dobro, naći će se i neko ko će sve to da realiže i da jednostavno iznese pred publiku. Inače, hoću i imam želju da pišem za decu, jedan dečiji roman, jer mi je strašno žao zato što su svetski moćnici našli načina da nas pobede bez rata, stavili našoj deci u ruke umesto knjiga neke alatke, tako da su deca zaboravili na knjigu, a kad nekome uzmete jezik, vi ste mu sasekli korene. Mislim da je najsretnija porodica iznad čije krova se vijore zastave, knjige kao zastave, jer oni koji imaju knjigu u kuću, životne zastave im neće biti na pola koplja.